Hej ljudi, danas sam odlučio prvenstveno da dobrodošli nazad na moj kanal. Kao što znate, odlučio sam da se malo aktivnije zabavim svojim YouTube kanalom, ali od toliko obaveza fakulteta i onoga što pokušavam samom sebi da posvetim, ja ne stižem apsolutno ništa, ali evo odvojio sam, danas je subota, tako da će danas biti i objavljen video, malo sam odvojio vremena da vam kažem jedan moj story time. Kao što vidite po naslovu, story time je napadnu sam u Čačku. Napao me je prosto nepoznat čovek i to me jako uznemirilo. I sad hoću sa vama to da podelim iz razloga zato što prosto mislim da treba govoriti o tome kako bi prosto neko ko prolazi iste stvari prosto video da je to stvarnost i da se to dešava, i za one koji ne veruju da postoje takvi ljudi, evo vam ga video, nadam se da neću dužiti, reći ću vam ukratko šta se desilo. To je da u subotu, prošli vikend, u Čačku sam otišao do kozmetičara, bilo je negde oko 1 popodne, znači od frizera pa do kozmetičara, i bilo je negde oko 1 popodne, išao sam sa jednom od najbolji drugarica, i desilo se to da sam izašao iz klinike na koju idem, znači kod kozmetičara, sad na prelazu između tog kozmetičara i to druge ulice, postoji ko pešački prelaz naravno, i sad tu postoji jedan parking koji izlazi sa Doma kulture, nebitno da li ste u Čačku ili niste, u principu tu je radnja, možda ako je neko bio možda i znao o čemu pričam, no stvarno nebitno je, i jedan čovek u automobilu, ne mogu da procenim niti godine, niti odakle, niti bilo šta, jer nisam gledao ni tablice, niti znam čoveka, niti je to bitno, niti ovaj video posvećam njemu, posvećam prvenstveno toj situaciji koja me jako uznemirila. A desilo se to da je on moje drugarice signalizirao još dok smo mi prelazili pešački prelaz u autu, kao to, kao i udara, kao besanje, i signalizira njoj, ona to vidi, njoj se upućuje, iako je on u autu, mi smo na polju i ona to vidi, i mi smo prošli auto iza auta, ona meni kaže kao, Martine, ovaj lik je toliko pobesneo što te video, a ja sam još izgledao toliko neupadljivo da ne mogu da vam objasnim rečima. I rekao je kao, ovaj lik je toliko pobesneo na tebe i toliko si ga razbesneo kao pojava da je udarao rukom u volan i življavao se na svoj auto. Ja sam bio pozorom kao, šta? Šta? What? I ona kao, da, ovo je čovek iza, ovo je jedini auto ovde koji izlazi, još čeka da se uključi. Ja kao, what the fuck, čoveče, zar se to dešava? I onda smo se sprdali kao na Gastoza, da, Gastoza sam citirao. Hoćete rati? Evo vam ga! Pičkava materna hejterska, i on je pokazao to, parodiju na Snežnu kraljicu, znači citiram šta sam pričao. I on je, znači mi smo odmakli možda još metar, dva, ja čujem auto da se približava nama, ali u rikverc, i ono kao, ej, ono zakoči, ručna kočica, sve se to čuva, čovek izlazi. Ja onako neregistrovano se okrenem, pošto je bilo jako glasno, zalupi vratima i kao, šta je majmune, i krema da mi se unosi u facu, i prišao mi ovde, kao, na šta to ličiš, šta ćeš ti u mom gradu, zašto mi kvariš moj grad, kao, nešto na tu fazonu, kao, zašto tako izgledaš i zašto si došao u moj grad sa takvim izgledom. Ja sam bio u fazonu kao, čoveče, what the fuck? Pusti me, i to je to, znači ja sam više ćutao, onda je moja drugarica rekla kao, daj brate, nemoj da sereš, kao udarila ga ovako po ruci, kao ne želimo da imamo probleme, i kao, on tu kao, brate, kao vidi na šta liči, i krenuo tu da mi se žirio, hoćeš da te prebijam ovde, hoćeš da te izmatim ovde, hoćeš da te sad slomim ovde, zato što tako izgledaš. Sam bio u fazonu, čoveče, jesi rekao samo, kao, ne, kao, i kao, da, rekao je kao, jesi pokazao taj srednji prst meni? Ja kažem, ne, pokazao sam njoj. Dakle, što dovodi do zaključka, da on je to odreagovao tako kako jeste, i on je namerno čekao reakciju moju ili njenu da on nas prosto napadne. Dakle, on je indicirao da se ta situacija desi i da se ta situacija odvije, znači napravio taj potez i čekao je moju i njenu reakciju. Ja sam više u sprnju odreagovao sa njom, nevezano za njega, to mi se stalno dešava da ljudi prosto prozivaju kako izgledam, ali to je bilo prosto druga dimenzija, događala je čovek, znači zaista želeo da napravi problem. To je bilo suština razgovora koji sad vi i ja vodimo i zašto gledate ovaj video, suština je bilo da on hoće da napravi problem. I to me je jako poremetila ta činjenica da je on hteo problem. Znači, hajde da sam ga ja izazvao sasvim slučajno pa nešto rekao, nego ne. On je izazvao to i on je planski, veoma pametno to radio kako bi imao povode da izađe iz auta, jer ovako ga nema dovoljno. I izašao iz auta i krenuo da pravi problem. Sva sreća, u tom trenutku nailazi automobil policajca koji ulazi na parkinga, a on izlazi sa parkinga. I samo je policajac kao Viktor Kosprozo kao, imali problema, ja kao, ima, on kao, ovaj kao dečko, čovek, ne znam, nija, on kao, čak da vas ne lažem, ja nisam zapamtio ni facu, znači više sam bio šokiran i zatečen situacijom.
je bio u fazonu kao ne, nema, kao opušteno i kao pogleda me onako mrtvački nešto odvratno i ušao u auto i otišao. Dakle, to je bio ceo događaj, ali s tim što je na mene to toliko uticalo negativno, delama ne mogu rečima da objasnim. U svom gradu, gde sam odrastao, nije mi rođeni grad, ali sam odrastao tu ceo svoj život, kao, desi mi se tako nešto. Razumem da ljudima možda ne odgovara kako izgledam, ne ponašam se kako neko želi ili prosto razumem, mnogo razmišljanja postoji što je prelepo, ali ja nikog ne ugrožavam. I to me jako iznerviralo što je čovek hteo da napravi problem i situaciju, znači nije bila više stvar što ja njemu smetam kao pojav, nego je on hteo da napravi problem. I to me jako iznerviralo, jer sam se opet poistovetio sa Emom, kada je imala problem sa taksistom. I kada je cela Srbija govorila kao, pa šta, pa ona je sama kriva, ona je sama izazvala problem. Ne, nije stvar u tome. Problem i ne odgovarati nekome je jedna stvar i druga stvar. Drugo je kada neko želi da napravi problem i frku i napadne vas namerno. To je poražavajuća statistika i poražavajuća činjenica našeg društva. Snimam ovaj video sa vama i pričam o ovome onako ukratko, da prosto vam kažem da je to uticalo na mene, da sam se osjećao jako loše zbog toga, da sam se oporavljao par dana od toga i nije mi bilo jasno zašto ljudi tako postupaju. I još jednom, hvala vam što ste gledali ovaj video i prosto razmislite ako vam neko ne odgovara na bilo koji način kako ćete postupiti i da li ćete postupiti, jer verujte mi, ništa na ovom svetu nije vredno nečijih bola i nečije patnje, tako da nemojte biti uzrok nečije patnje i nečijem bolu. To je ono što posvećam ovaj video i želim da svi naučimo iz mog iskustva nešto, a to je da prosto širimo ljubav i pozitivu. Hvala vam što ste gledali, vidimo se, ćao!